Ovo su neke ideje o tome kako delovati pametnije. Govorite manje. Bio je jednom jedan dečko i svi su mislili da je mnogo pametan dok nije progovorio. Ćutanje će vas sprečiti da izgovorite nešto glupo ili čak opasno. Kada manje govorite izgledate dubokoumno i misteriozno. Što više govorite, više se činite običnim i kao da niste u kontroli. Govoreći manje nego što je potrebno stvarate privid smisla i moći. Verujte u sebe. Samopouzdanje projektuje inteligenciju. Kada verujete u sebe, to se vidi. Sumnjanjem u sebe sa druge strane drugim ljudima delujete manje inteligentni. Ako želite da ljudi veruju u vas, morate verovati u sebe. Služite se izrazima lica. Pravi izraz lica u pravo vreme će stvoriti iluziju o inteligenciji. Direktan pogled, podignute ili spuštene obrve, klimanje glavom, blagi osmeh su neki izrazi lica koje ljudi često koriste. Dok neko govori, smeškajte se, to će stvoriti utisak da vi znate o temi nešto što vaš sagovornik ne zna. Reagujte na nešto kao da vam je poznato. Reagujte na sve što vaš sagovornik govori kao da je to prilično očigledno, kao da ste to već videli ili čuli. Ljudi koji se ničim ne iznenade uvek izgledaju iskusno i mudro. Recite nešto smešno. Muškarce sa smislom za humor žene doživljavaju kao pametnije i privlačnije od muškaraca koji se bave samo ozbiljnim i dosadnim temama. To može imati objašnjenje u tome što je potreban određeni nivo intelekta da bi se davale dosledne humoristične primedbe. Složite se sa dobrim idejama. Ako neko ima ideju koja se svima dopada, recite da ste i vi imali istu tu ideju pre ili da ste razmišljali o njoj. Na ovaj način ćete se uskladiti sa dobrom idejom i indirektno biti povezani sa zaslugama za nju. Izjavite nešto što se ne može demantovati. Učinite da se neko složi sa svim što kažete je odličan način da izgledate pametno, a najbolji način za to je da izjavite nešto sa čime se stvarno i ne može ne složiti. Nosite naočare. Nošenje naočara može navesti ljude koji vas ne poznaju da im delujete pametnije. 43% ljudi misli da ljudi sa naočarima izgledaju pametnije. Mnogi ljudi koji se smatraju mudrima nose naočare. Imajte u rukama knjige i časopise. To će stvoriti utisak da ste vi osoba koja voli da puno čita, a onaj koji puno čita ne može biti glup. Pratite dešavanja u svetu. Budite informisani o tome šta se dešava u svetu. Pratite nove tehnologije. Na taj način izbeći ćete mogućnost da budete iznenađeni kada neko iznese najnovije podatke o nekoj temi. Hvala na gledanju, nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i od neke vrednosti za vas. Molim vas da ostavite vaše komentare kao i da like, share and subscribe.